Csikós Máté vagyok, Trešnjevácról származom. Ja sam Čikoš Matej iz Trešnjevca. Nalazimo se na parceli uljane repice od 45 hektara na kojoj je primenjena Timak tehnologija đubrenja. Predsetveno sam primenio Eurofertil Top 34 u količini od 260 kg po hektaru, a u proleće je korišćena azotna prihrana sa sulfamom 25 u količini od 200 kg po hektaru. Pored toga je primenjen i C-Active Gold u količini od 5 litara po hektaru. Uljana repica jako dobro izgleda i u jako dobroj je kondiciji, pa samim tim očekujem i dobar prinos. Bizakodva tekintek erre a táblára, bízom a jó hozamban. Za uljanu repice je u svakom slučaju najprosperitetnije đubrivo sulfamo 25, to je azotno đubrivo koje se radi na samom početku prolećne sezone, a C-Active Gold je veoma značajan za grananje i za oplodnju same uljane repice. Vettünk ki földminta analízist természetesen. U saradnji sa Timakom urađena je analiza zemljišta, na osnovu čega je urađena i preporuka prihranjivanja useva. Zadovoljni smo saradnjom i nadamo se da će se ona nastaviti. I sad sretnim kao továbbiakban is együttműködni velük. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.